tema. Libija danas je bila dominantna i u Skupštini Srbije. Definitivno se ovaj slučaj, iako je bilo molbi da to tako ne bude, preneo i na politički teren. Tako iz opozicije traže ostavku Ivice Dačića, ministra inostranih poslova. Socijalisti brane svog lidera. Međutim, detalji o tome šta se danas dešavalo u srpskom parlamentu čućemo od Tanje Aleksić. Da li je i ko pogrešio u slučaju tragično nestradalih diplomata u Libiji? Stradale su diplomate, odgovoran je ministar inostranih poslova Ivica Dačić, smatra SDS stranka Borisa Tadića. Ministar kao glavni i odgovorni za funkcionisanje naše diplomatije i svih diplomatskih službenika bi u svakoj normalnoj zemlji u ovoj situaciji podneo ostavku. Znači, ovde se ne radi o građanima koji su se iz nekih privatnih razloga zatekli u nekoj zemlji, pa bili oteti i nastradali. Radi se o službenicima države Srbije. Socijalisti odgovaraju da je zahtev SDS zloupotreba tragedije u političke svrhe, kao i da bi se o različitim Tadićevim diplomatskim odlukama moglo diskutovati. Da li postoji razlog za ostavku? Apsolutno tvrdimo ne. Da li treba ispitati sve okolnosti? Naravno, nemamo ništa protiv. Treba ispitati sve okolnosti, sagledati odgovornost i prikupiti sve relevantne informacije. U Demokratskoj stranci navode da će u odboru za spoljne poslove tražiti da ministar Dačić podnese izveštaj. Mislimo da bi bilo neophodno da se odazove, mislimo da Skupština ima pravo da sazna sve okolnosti pod kojima je došlo do toga, dakle kakav je bio odnos između ministarstva spoljnih poslova i ljudi koji su tragično izgubili život u Libiji, kao i da građani znaju na koji način funkcionišu naša diplomatska predstavništva u inostranstvu. I naprednjaci vide odbor kao mesto gde bi se mogli dobiti potrebni odgovori. Mi kao članovi recimo odbora za spoljne poslove dobijamo adekvatne izveštaje i imamo na svakoj sednici odbora pitanja koje postavljamo predstavnicima ministarstva spoljnih poslova. I ja mislim da će to sigurno biti tema sledećeg odbora. Poslanik Nove stranke Zoran Živković smatra da je odgovoran premijer jer se, kako kaže, znalo da su ljudi u ambasadi u Tripoliju ugroženi.